Sunčano nedeljno popodne u Niškoj banji posle iscrpljujućih kiše i pada temperature samo po sebi mamilo je na rekreaciju. Uobičajena šetnja ovoga puta bila je oplemenjena ekstremnom zabavom, roller crossom. Na glavnoj štrafti bio je postavljen poligon sa preprekama za zaobilaženje, provlačenje i preskakanje. Na njemu su kružili mali i malo veći roleraši zagrevajući se za takmičenje. Već od 13 sati prolaznici su se zaustavljali zadivljeni brzinom i veštinom takmičara koji su bez greške morali da projure kroz lavirint čunjeva i prečki. Sve su to uradili po dva puta, a na kraju su im se sabirala vremena i oni najbrži i najprecizniji popeli su se na pobednički tron. Aj, je li bilo teško? Jeste, ali sam uspela da se izborim na prvu poziciju. Bilo mi je lakše zato što sam na domaćem terenu. Ja živim ovdje u Niškoj banji. I dva puta sam se trkala u poligonu, a dobila sam 21 sekundu i opet isto vreme. Bilo mi je lepo, bilo je puno dece i svi su se lepo snašli. Drugari su bili dobri i staza nije bila teška. Pa teško je bilo onaj krug, jer tu u zaletu smo mogli da padnemo. Klizav ovaj beton ovdje, ove kocke? Pa nije mnogo, ali jesu. Takmičenje je bilo jako lepo i svi su se družili. Konkurencija u mojoj kategoriji i u svim kategorijama je bila jaka. Staza nije bila toliko teška, bilo je dosta dece i dece koja uopšte ne treniraju rolere i lepo su se snašli i svidjelo mi se ovo takmičenje. Utisak je bio baš lep, meni se baš svidjelo, bilo je teško, ali i naporno i bilo je stvarno zanimljivo i uskoro ću opet da idem, pošto zanimljivo. Pa više volim brzinske trke, ali ovaj poligon je bio dobar i bilo mi je odlično. Poligoni su moja jača strana, ali i dužinske trke su dobre, ali je mene lakši poligon. Niška banja je baš lepa opština i super je. Pa sviđa mi se i lepo je park, ima šta da se vidi, možemo posle i da se družimo tu. Učesnika je bilo 50-ak i bez obzira na to što je svaki od njih po dva puta kružio po dugom poligonu, većina ih je bila toliko brza da je vreme proletelo, a pred publikom su se odigrale prave igre bez granica. Pokrovitelj ove zabavne manifestacije, koja je realizovana uz tehničku podršku sportskog kluba Extreme, je gradska opština Niška banja.